Kada je reč o popularnom pevači Slobi Radanoviću, on je apsolutno bez dlake na jeziku i uvek ima svoje mišljenje o raznoraznim temama i zbog toga ga javnost jako mnogo ceni i poštuje, s obzirom da uvek kaže ono što misli i svoje mišljenje podeli. Da li se to nekome dopadalo ili ne, Sloba je uvek imao svoje mišljenje, što za svaku moguću pohvalu. Međutim, Sloba je objavio fotografiju iz Gepeka, a onda je šaljivo napisao sljedeće: Gepekovali su me fanovi Eurovizije da ne komentarišem večeras. A onda je u drugoj objavi na Twitteru napisao: Nego, nisu uspjeli da zatvore Gepek pa me pustili, tako da glasajte za broj 3, rekao je on i podržao sa tim javno Breskvicu i Gnezdo Orlovo. Međutim, ubedljivu pobedu odnela je Teodora sa pesmom Ramonda. Ona je od žirija dobila 12 poena, međutim glasovi publike stavili su ju na drugo mesto odmah iza Breskvice, koja je sa pesmom Gnezdo Orlovo bila iz izuzetno velika konkurencija. Kada su se poeni spojili, Teodora i njena Ramonda imale su ukupno 22 poena i time su se i našli na ubedljivo prvom mestu. Breskvica je bila na drugom sa 17 poena, dok na trećem mestu bila je Zorija, a na četvrtom Konstrakta. Na petom Zeina. To su bili glasovi, a ubedljivo pobedila je Teodora sa pesmom Ramonda.